Veliki pozdrav i poštovanje za upornost obojici pre svega. Meni je pragmatikost postao dnevna doza zdravih saveta i kvalitetnih informacija. Hvala. Naravno, što bi trebalo da bude jedina poenta svakoj televiziji. Pratim vas od početka, a doktora Petrovića od 2009. godine, što je važno. Pa ako mogu, dva kraća pitanja. Hvala, Sale, unapred. Prvo pitanje, šta se dogodilo sa muzejom dinosaurusa iz Sakramenta, kojim je, ako se sećam, upravljao kao direktor? I da li još on postoji i da li on danas ima neke povezanosti sa tim mestom? Od kada sam imao 3 godine, imao sam zdravu obsesiju dinosaurusima. I može li da donese u studio jaje od dinosaurusa koje je kupio? I od kojeg je dinosaurusa kupio? To je prvo pitanje. Ja kad sam napustio Ameriku, jer mi se nije svidjelo tamo da živim i tamo da radim posao. Kako svi hrle tamo, pa neki, položavaju Ameriku vine. Srećan put. Ja sam taj muzej doneo u Srbiju, on je tu kod mene. Kada ću da ga otvorim, možda ga otvorimo ovde u Leskovcu, vidjet ćemo. Evo, ja to nisam znao, kupimo neko zemljište da napravimo to. Pa ne, ne mora da se kupi zemljište, može se iznajmi neki prostor, vi samo iznajmi se prostor, imaš ti ovde jeftinih prostora. Ima ove stare fabrike što su zatvorene. Pa ne, znaš, ne treba... Kako te, ne, treba? Ne, za muzej dinosaurusa ne treba ti neka kvadratura od 5000 kvadrata. Nego koliko? Ti već u 100 kvadrata možda napraviš da bude... Ovaj moj muzej u Sakramentu ima nekih... Pa koliko ima, možda nekih 70 kvadrata. Znači, nije to bio neki veliki muzej, ali je bilo izloženo sve što je trebalo. Znači, u 100 kvadrata je sasvim dovoljno. S tim što bismo mi ovde, ja sam tu u tom muzeju dinosaurusa reklamirao, ima na internetu video gde sam ja okačio snimak kako izgleda taj muzej, od ulaska u njega, pa sve, ne znam da si ti to gledao, nisi gledao? Nisam gledao. Kako pogledaš? A neće li kako vi krijete od mene? Pa nisi me pitao, ima puno stvari što ti nisam rekao. Tako da ima na internetu taj muzej, ima video kako je to izgledalo, detaljno sam to slikao, odnosno video. Tako da stoji, kad će to da se otvori i gde će se otvori, vidjet ćemo. Ja sam planirao da to otvorim, pošto sam se bio oduševio sa Izraelom, da to otvorim u Izraelu, taj muzej. Tu sam ja postavio slike tih najlepših lokaliteta u Americi, tih nacionalnih parkova, jer ja sam vodio ture po nacionalnim parkovima po Americi, tako da su tu bili izloženi fosili i slike tih najlepših lokaliteta, veliki posteri koje sam ja pokupao po tim nacionalnim parkovima, jer sam ja ljude vodio po nacionalnim parkovima i objašnjavao im dokaze za stvaranje. Ne sad ja njih vodim da im ja pokazujem lepu prirodu, to jeste prelepo, ali je vrlo zanimljivo to što su to sve dokazi za stvaranje i za potop. Tako da kad ću to da ponovo otvorim, možda u Srbiji, možda u Izraelu, vidjet ću kad bude bilo neko nadahnuće, kad bude bilo neke, evo sad je Sale čuo da to postoji, možda će Sale to da otvori uskoro u Leskovcu, da. Će da bude muzej dinosaurusa u Leskovcu, on će da bude kustos. Tako da, vidjet ćemo što se tiče ovog jajeta dinosaurusa, mogu da ga donesem. Nisam ga baš dobro spakovao kad sam ga prenosio, pa se malo polupalo, ali vidim, ne znam kako, nisam ga odavno gledao, u kakvom je stanju, ali mogu da vidim u kakvom je stanju, pa da ga donesem u studio neki put, to jaje.